Odlično domaćine gdje su dočekali naše mladence, vidjet ćemo sutra i na klipovima kako je to izgledalo, da li su se brčkali u džakuziju, da li su i maseri i maserka, maseri i maserka ako ih malo opustili više, kako li se to Alex doterala, imat ćemo nešto kasnije temu i pričati o tome i zbog čega se ono sve vrijeme ona čuti, sve što se izdešavalo, vidjeli smo, ali mi ćemo se prvo osvrnemo na temu, vjerovali ili ne, Matora i Sanja. Mnogi nisu to ništa ni pričali na ovom, da kažemo, porodičnom sastanku, ali ono sigurno što znamo da je tu nikad bliže posle svega što se izdešavalo od te momačke devojačke večeri, spojile su se Matora i Sanja i na sve to polako i na svadbi su bile dobre i posle svadbe i šta se sve to izdešavalo, zbog čega je Ermina ljuta bila na Matoru, šta je u stvari rekla Matora Sanji, kome je sve to Sanja rekla, evo, veliko iznenađenje, niste ni znali, mi smo pozvali Nadicu Kamel koja je ovdje, evo, Nadice, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Bora, Milice, lepo vas je vidjeti, srećne nas mene. Eto, evo, Milica spremila neka pitanja za tebe, baš da vidimo da. Kako je tvoje mišljenje o ovome prije nego što pozovemo Matoru i da vidimo da li je i tebi se možda Sanja poverila i šta ti je Sanja rekla, kako je tekao njihov razgovor posle te svade. Da, samo ja da kažem, Milice, znam da se doteram pa da preteram, sve mi boje lepo stoje u kišnom danu i da pozdravim moju mamu, pošto sam sad vikala poziv mamu iza kiju, oni svi šta mama, ima 60 godina, ja bih volila da svi dočekate moji 60 i da dočekate da živu i zdravu majku, eto neku, ja imam sreće da ona ima 88 godina. Tvoja majka nema mnogo nešto godina, 88. Pa šta je to, gospodke neka bura. Vidjet ćete, ajde vi niste u toj prilici, ali vidjet će ovi mladi zadrugari, sve što ste stariji, sve se više vezujete ponovo za majku, tako da je moja majka nikad ne stari. Stvarno, majka. Najbolja mama na svetu, sušta suprotnost od mene. Mama. Ja sam na tatu. Tako da je pozdravljam, obožavam je, dobro sam. Samo ću nju da pozdravim. Htela sam da kažem da mi ne treba poziv ni sa mamom ni sa kijom. Više mi treba sa mojom dacom iz Holandije. Ali za drugari nisu sačekali da je završim rečenicu. Već je bilo, mamu, pozdravljaš ovo. Dobro, ja njih razumem. Imaćemo možda uključenje dace. Pa će Miša da prevede šta će reći na holandskom. I tetka Micu, to je druga moja mama koja nema dece, samo mene. Meni je fascinantna ova zadruga, mene su toliko kritikovali, nemaš stav, prelaziš, opraštaš, ja nikad ne bi prešao preko ovog, preko onog. Evo, vidimo da ovdje kako se bliži kraj, zadrugari baš prelaze preko nekih stvari za koje su rekli da nikad ne bi prešli. Meni su zamerili, eto što prelazim preko psovki, preko tih stvari, a evo vidimo da se ovdje prelazi preko nekih mnogih dela zarad ljubavi. Meni je to sve okej, ja to ne osuđujem. Šta vi mislite, da li Matora treba da oprosti Sanji? Šta mislite, da li je Sanja bila iskrena? Da li bi se onako izvinila Matoroj da je imala idealnu vezu sa Filipom Carem? Da, samo da ti kažem, to što vi prelazite jednom drugom, to je realno. Ja sam danas rekla na porodičnom sastanku, realno je da vi se pljujete i ližete, što se kaže, volite se, mladi ste, to je tako je realno. Ali, gledaj da ti kažem, u ljubavi sve je dozvoljeno, to znate i sami. U ljubavi i ratu. Jest. Pa dobro, dozvoljeno je, pa je dozvoljeno. Zavisi kako koji čovjek hoće to sebi da dozvoli ili da pređe ili sve. Pa to sve zavisi od ljubavi. Ko voli, ja sam uvijek Matoroj rekla, boleće te onoliko koliko voliš, toliko i boli. Pa ne može da boli manje. Kad manje voliš, manje i boli. A to što nemaju stav, pa to je realno. Druga stvar, Matora, šta treba da oprosti Sanji ili Sanja Matoroj? To njih dve treba da vide po težini, ne znam, tog dela šta ko kome. Sve u svemu, nisu ravnodušne ni jedna ni druga. Ono na silu razdvajanje, meni je to bilo isto bez veze. Šta imaš ti na silu da se razveš? Oni su pokušali, džaba, to nema šanse. Šta ti je Sanja, eto da kažem, ljubavi, a Sanja da ti kažem, ja neću dugo, da. Pa ću posle pozvati Matoru i Sanju. Ja se raspričam izokola naokola, ne treba da pričam ni izokola naokola, treba da kažem ovako. Šta misliš, da li Sanja iskreno se izvinila Matoru? Iskreno, da ti kažem, meni se nije svidjelo kad se izvinila, zato što je trebala i ranije da se izvini, zbog Anđela, realno. To je više pogodilo Matoru. A to što ti kažeš da je ostala, stavno mislim, tako mislim, da je taj ljubav nastavila ljubav sa carem, ne bi ona možda besramno i bezobrazno bilo što je došla preko puta od Matore. Još gore je bilo izdaja ona sa Anđelom. To je i svesna iz Sanja. I ona je svesna dete toga.
Ali ja sam isto tako rekla, ovaj, ne znam da li je mater prihvatila, mislim da nije prihvatila, tako, izvinjenje odmah, ne znam kasnije. Ovaj, ali ispegla će, ona je to međusobno, Sanja je svesna svojih loših stvari. Ona je prihvatila već izvinjenje, njih dve su već imale razgovor posle svadbe. Ako se ne varam, pitaćemo, posle će ona nešto kasnije. Dobro, vidit ćete se, ali nije za stolom, Boro, nije za stolom, to se znamo, da. E, posle ne, pa vidim da vam kažem još nešto, realno, eno matora kuva. Naravno, i čupala je obrve Sanja, njoj doručak je bio. Neka što. Iako ja ne kažem to, nego te pitam, Nadice, šta je tebi Sanja, da li ti je Sanja nešto prenela i rekla, to nešto što je rekla i meni, što je rekla i Rialdi, što je rekla i, ja mislim da je rekla i, još nekoj drugarici je to prenela, da je, čuo sam već da je rekla, da je, šta je njoj matora rekla, da li je pitala nju za oprost, da se pomiri, nešto, ti rekla nešto to? Nije mnogo rekla samo jednu rečenicu, dve, ja, znaš da se ne mešam, ti znaš koliko je meni matora draga. I kako je tvoj stav o tome, da li treba da se pomiri? Rekla mi je jednu rečenicu, matora hoće, imao ponovo emocije, zamisli, molim te, ja kažem stvar, ja sam znala da matora ima emocije. Meni matora rekla već i pre toga u krevetu, kada pričamo ja i ona, kad legnemo, ona je meni pre toga dete rekla da ona ima još emocija, ali da se ono čisti polako, pa ne može odjednom da se očisti, brate. Naravno. Matora je nju baš volela, vidiš i sad. Čim je sad priznala. Nije meni Sanja mnogo rekla. Jednu, dve rečenice, nije. Nije meni mnogo rekla, možda nije, ali da zanimu baš... Ne mogu ja Boro da slušam to. Razumeš, to je između nije. Ti se sad odradiš o to. Da, pa neću da se ja razumiješ. I što onda, pa pozvat ćemo... Ja lično podržavam da ti kažem. Boro, bolje sa njima. Ja to podržavam, ja njih volim. Pa ćemo posle Rial de Matoru i Sanja i da završimo ovu temu. Ti znaš koliko ja njih volim, ja ih podržavam to bez danja. Da je realno da pokušaju, ali nema tu mnogo sreće, znaju im ona. Evo, što vi mislite iskreno, da li je Sanja neko ko bi mogao da provede ceo život sa ženom? Koga? Mislim da je. Da li mislite da je žena? Mislim da je. Rekla je Sanja da ne bi. Matora je spremna za to, ali mislim da Sanja ne. Sanja je rekla da hoće posle zavrdi porodice i deti. To sam ja saznala kad su njih besi. Šta onda misle, budu tu dok su u reality, u džajnu malo, da im prođe vreme. Pokušaju ono na neki način, na neki ljudski način da eto završe tu priču i da zaokruže i da stave tačku. Ne verujem da će da nastave. Znaju one i svesni su to. Ne može to Milice na brzaka. Ne može to da odjednom da se prekine. Evo, ovo je zadruga četiri od jedinice do ove četvorke, nek zaokruže krug, nek vide same gde su, šta su, pa nek i same odluče. Vi kakve ste? Ja njih nikad neću ostaviti što se tiče matore i Sanje. Što se tiče matore i Sanje, ja matoru sam joj obećala, nikad u životu neću napustiti. Nadice, nemoj da se ljutiš, ja sam očekivao da ćeš ti iskreno, ali vidim da ti pametno se ograđuješ od ovoga, jer si ti upućena u jednu i drugu stranu i svi kažu da ti je Sanja miljenica i da baš u poslednje vreme i Anđelo ti je bio miljenik, a s matorom deliš sve, tu ste prve cimerke i zato smo tebe bili pozvali, ali ti si vešto izbegla ovo. Ja ću pitati sada evo Rialdu, jer Rialda je upućena dosta, to znamo, čak ja to znam da je... I Sanja se to poverila i Rialdi, sad ne mogu da se tačno sveti matora, će mi reći kome još, tebi znam da se poverila. Meni je rekla isto neke stvari odmah kad se to desilo, posle toga seriju kad smo gledali, ja baš hoću da čujem šta će oni da kažu. Da se razumemo, meni je matora poveravala stvari kako se ona osjeća, ja sam videla da se ona dete čisti od nje. To što je ostalo malo ljubavi u njoj, evo to je sad probudila emocije. A što se tiče Sanje, rekla sam ti samo jednu, dve rečenice da se... Da li misliš možda, da li misliš, eto Milice, ti da lepa reči, gvozdara vrata otvara, da li je matora tu popustila baš zbog toga, zato što je Sanja se njoj možda istinski izvinila i počela da plače i popustila je tu matoran i videla je da i dalje. Ona je dala kao neki malo... Ne može matora na silu da matora će uvek ostati, ja mislim, sumnja da ona nešto radi. Ona će ostati dete koje ima srce veliko i takva je priroda, ona kad zavoli, zavoli i gotovo. Šta je to? Sanja je drugi tip deteta. A vi podržavate takve veze? Pa ja nikad nikome ne odlučujem, to bez daljnjega, to znaju svi u mojoj porodici. Niti želim, niti ih sastavljam, niti ih rastavljam u životu. Želim vam puno sreće. Mama, volim te! Očekivao sam više, neću da ne greću dušu neka druga, ali evo, pitaćemo. Daco, zovi me. Za pozdrav za Holandiju. Evo, bit ću pozdrav. 2258 3067 Global Tel mreža. Daco, okreni da je čujemo. Rialda,
Evo, čula si ovu priču, dobar dan i tebi. Šta je tebi? Dobar dan, Golupčići, da vam čestitam mjesečnicu. E, da, hvala. Eto, dobar dan, slušalcima. Majdana. Slušalcima i gledalcima. Pa, tema je, ako ne grešim, Sanja i matura, ali tako? Jeste, da. Baš pa to... ništa, ja ono manje više što sam mi pričala, ne znam ni tačno šta je bilo. U svakom slučaju, u jednom momentu kad smo Sanja i ja u par navrata šetale, počeli smo da razgovaramo čisto o svim dešavanjima od početka njenog ulaska ovdje, svemu tome što ona uradila. Mislim, na kraju krajeva gdje je negdje degradirala sebe u svakom mogućem smislu i ona je toga svjesna. I ja kažem, nije prirodno i nije logično da svi imaju sada bolji odnos sa matorom, a ti nemaš, koja si bila 3 godine sa njom i živjela pod istim krovom i jeli ste iz istog tanjira, naravno, shodno tvojim dijelima i logično da matora ima takav stav prema tebi i gdje je negdje i opravdano, ali s druge strane da smatram da ona treba da poradi na tom odnosu. Ona je zapravo i započela tu samu temu gdje je njoj stvarno istinski bilo žao, jer sve ljude koje je ona stavljala u tom momentu prvi plan, svi su joj oni okrenuli leđa i zabili nož u leđa u neku ruku. I dodvorili se matoroj. Naravno, i dodvoravali se matoroj, a ona... A matora koja je prema njoj bila, mislim, ne znam koju bi riječ upotrijebila, i kroz vezu i kroz, na kraju krajeva, i par navrata ovdje, bez obzira na okolnosti, imaju odnos kakav imaju. I samim tim, eto, i to je izazvalo to. Mi smo taj dan, eto, neposredno pred sastanak šetali kad je ona ustala i izvinila se, i onda su naš svi imali tu neku teoriju, ok, svi mi trebamo da ovdje imamo svoje mišljenje i tačku gledišta, jeli, i kako to izgleda iz neke naše perspektive. Ali suštinski, ja kažem, nikad energija ne laže. Evo, šta ti je Sanja rekla posle svadbe da je matora? Eto, to me zanima. Aha, da, ništa, ona meni, da, došla je i rekla je da su otišle tamo gdje matora, ne znam, štekel, šta god, šta je to, nema pojma. Kod Bruno Marsa tamo, tu, gdje ima hranu u njenu. Da, gdje je hrana, to. Kod Bruno Marsa tamo. I da joj je rekla to prosto da još uvijek voli i da na neki način bi joj prostala sve, ali da prosto toliko stvari se izdešavalo. Gdje je Sanja rekla ne znam čemu bi i vodilo to s obzirom na težinu dijela koja su se dešavali, mislim, ovdje mi su na televiziji, bože dragi, svi to na kraju krajeva i gledaju i vide. Ali da nekako hoće da pusti vrijeme i da hoće da poradi na tom odnosu, bilo šta bilo, da one trebaju da budu u korektnom odnosu. Ja smatram da ne mogu one da budu prijateljice, to nije prirodno. Ja znam što je s moje strane. Na neki način trebaju da rade na tom odnosu, pa jako ništa to ovdje. Nikad ne znaš šta može da bude napolju, nemam pojma. Ja smatram isto također, bi se osvrnula na taj stav, i rekla sam neki dan Ermine i Sandre, ne znam ko je još to prokomentarisao, bez obzira, ja i da nisam sa Sanjom dobra, ja sam i matoroj i ranije govorila, dok ja sa Sanjom nisam imala nikakvu komunikaciju, da ne treba da pljuje bivšeg partnera kakav god, da je najgore na svijetu, pljuješ po sebi. I da, ako ona to želi, ako je to njena sreća, da ona treba da radi. Ne možeš da ti prijateljstvo stavljaš prosto na to mjesto da tebi ovisi i da ćeš da se družiš sa nekim, ukoliko se taj neko bude zabavljao sa nekim ko tebi ne odgovara. To je prosto njen život, njena sreća, da je najgora, ako što kažem, ako je to ono što ona želi, svako ko je prijatelj, treba to da pokuša. Ispada kao da više ne vole Sanju zbog toga što je uradila matore, svi osim matore koje je to urađeno. Tako da više oni kao negdje hoće da zaštite matoru, a ne može, ja smatram bar da ne može niko nju da zaštiti od emocije, ako ona osjeća emociju. Prvo, matora nije mentalno zaostala, niti je ona nesposobna. Mislim da čak je isposobnija od svih nas u nekim segmentima, da ona ne može sama da odluči šta je dobro i šta nije za nju. Na kraju krajeva i da se opet opeče, to je njen život. Ne može tu niko nju da spriječi. S druge strane, da, ja sam isto slavila. Mislim, Sanja je stvorila to nešto shodno i odnosu prema matoroj i shodno svojim dijelima ovdje. Sva što je bilo od Frana, da li je foliranje, nije foliranje, do evo zadnjeg cara, što joj apsolutno nije trebalo. I to je moj stav, ja sam to njoj rekao Frani kad se muvala sa njim da ne treba da bude se. Jednu pametnu rečenicu rekao što ti je rekla Gota Tržan, pa to možda kažeš ovdje. Da, mogu da kažem ovom terminu, moraš da biraš što su kom daješ pičke. Tako da se... S kim ću spavati da biraš? Pa moraš da biraš. Ne možeš da ganjaš neki nivo u životu, ne možeš da se predstavljaš kao riba ovo ono, a da daješ tamo nekim usputnim ljudima. 2 godine je gradila ovdje neki imidž i nešto, i onda to slušava za 3 dana. Ja sam tu, generalno, tu su bile Mina je savjetovala, Aleks, tu je stajala i Sanja i tu je sad ta neka priča bila. Pritom je vidjela svo ponašanje njegovog. Naravno, ne možete, prosto, a pogotovo što smo ovdje 8 mjeseci, ako mi
kristalnu sliku imamo o svakom zadrugaru kakav je on. I karakterne osobine, i šta nosi, šta, kakve posljedice mogu da budu, i šta nosi sama ta osoba sa sobom u neki odnos. I onda kao, čude se, ne možete da se čudite, jer prosto znate u šta ulazite. I naravno, taj sam čin da je ona dovela u situaciju da ima odnos sa nekim preko puta. Evo ja imam još jedno pitanje za tebe i može da dođe Matora, pa ćemo uz put i pozvati Sanju i da zatvorimo ovu temu. Eto, bliži se rođendan Matore. Kenan je već, ja sam čuo da je rekao da neće ići, jer ono će kod njega Matora tu malo isponižavala, nešto da nema neko lepo mišljenje o njemu i o vašoj vezi. Evo, da li ćeš ti ići na Matorin rođendan? Eto, prvo to pitanje, dok ne da. Pa, ja sam sa Kenanom već razgovarala, on je meni rekao kao u fazonu da radim što hoću, ali znam da njemu ne bi bilo pravo. Jer da, Matora je njega par navrata i tu podbadala i ponižavala i ja nekako znam kakav odnos imam sa Kenanom, da on ne radi neke stvari koje meni smetaju, iako ja nemam odnos sa Matorom kakav sam imala prije. Ali imate komunikaciju normalno. Ona je meni, nemam ja ni čak komunikaciju, osnovne stvari, ono, i uvijek se naravno konsultujem sa njim kada treba nešto da prozgovaram sa njom, ali svakako znam kakav odnos imam sa Kenanom, da on prosto, ja ne volim da radi on stvari koje meni smeta. Isto tako, neću ja da radim stvari koje njemu smetaju. To je prosto prirodno. Meni je odnos sa njim nekako i najbitniji. S druge strane, ne znam da li se tu nešto može promijeniti. Ja bih generalno voljela, ali isto neću svakako da radim ništa protiv njegove. Evo, dok Matora...